posjetitelja pustih ostrava posljednji put pred finale. Tako. Ranije su muškarci uz kafu pili rakiju. Ovi sad crču nekad ceđene pomoranče. Stamena potpisala poruku. U nastavku poruke sa društvenih mreža. Jedna devojka na Facebooku je napisala: pre nego što mi pošalju zahtev za prijateljstvo, posavjetuju se sa svojim lekarom ili farmaceutom. Definicija braka. Brak je cijele mile sve dok mile ne sazna za cilj. Juče u parku naletim na manijaka, pogleda me i kaže: ništa samo gledam. Ja kad se posveđam sa ženom, odem u špajz i zavrnem je sve tegle što jače mogu. Tako. Zašto se deca prvo posveđaju, a posle se ponovo igraju zajedno? Zato što im je sreća važnija od ponosa. Mrzim sve što primetim, pa ne mogu da uživam u zabludama kao sav normalan svet. Legneš da odmoriš, posle jela zaspiš. Legneš da čitaš nešto, zaspiš. Legneš da gledaš film, zaspiš. Legneš da spavaš, ne možeš da zaspiš. Posle babe sam mislio da mama ne zna da kuva, a onda sam se oženio. Ja ne umem da flertujem, ali umem da te nasmejem, da te vodim na gurmansku i da te lupim po stražnici. Otišao mu je kod doktora, kaže: započeo sam neku moleštinu, znate ono, sigurno ste vodili ljubav s nepoznatom ženom, pita ga doktor. A kakvi jarane, gde nepoznata znaje celo Sarajevo. Čuvena rečenica iz filma Kosa Miloša Formana: demokratija je kada beli čovjek pošalje crnog čovjeka da ubije žutog čovjeka 20.000 km daleko od svoje kuće pod izgovorom da brani bezbednost svoje zemlje koju je oteo crvenog čovjeka. I to je to kad je reč o klubiću za večeras.